Mi smo prošlu godinu i započeli promociju jednog novog projekta, to je evropski projekat u okviru novog programa koji mi radimo, to je Horizont program, koji je pre svega namenjen istraživačkim i obrazovnim institucijama i mi smo prva lokalna samouprava koji je učestvuje u ovakvom projektu, a da pritom realizuje jednu investiciju. Znači, to je jedan međunarodni projekat gde je vrednost za grad Pirot, znači za našu stranu, blizu 1 milion evra i gde ćemo raditi, u okviru kojeg projekta ćemo raditi reciklažu, izgradnju depoa za reciklažu građevinskog otpada. Napomenula bih, pored toga što je ovo jedan inovativni projekat i se bavi cirkularnom ekonomijom u građevinarstvu, pre svega je značajno iskustvo koje ćemo dobiti u ovom projektu, jer kao saradnike imamo partnere iz drugih zemalja, pre svega tu su Danska, Bugarska, Francuska, Belgija i mislim da je to jedna dobra šansa da vidimo kako to funkcioniše u zemljama koje su u članstvu Evropske unije, koje imaju jedan veliki standard u oblasti očuvanja životne sredine i koji su po pitanju reciklaže građevinskog otpada mnogo napredovali. Mi smo skoro imali i jedno studijsko putovanje gde smo to mogli da vidimo kako izgleda na delu.